Dobro jutro svima, dobrodošli u moju novu turu. Ovog puta vozim turu po Vojvodini, krećem iz Beograda, trenutno sam na Mirjevu, evo, mi smo natovareni. Danas, prvi dan, idem prema Vršcu i Vršačkoj kuli. Ima svašta nešto se obiće tu da se vidi, sam Vršac. Šta je znam, i planiram večeras da spavam u mjestu Plandište, pa ćemo vidjeti kako se sve to odvija. Inače, tura ide znači prema Vršcu, Kikindi, Subotici, Somboru, Apatinu, Bačkoj Palanci, onda se krećem prema unutrašnjosti, znači Kula, Novi Bečej, Novi Sad, i zaokružujem priču u Beogradu, znači oko 8 dana, prosječno nekih 120 km. I tako, pratite turu, uživajte u videu, ima svašta nešto da se prikaže. I to je to. E pa ja sam prošao Pančevo i trenutno sam ovdje na ovom memorijalnom kompleksu Stratište. Ne znam puno o njemu, ali bi rekao da je to vjerovatno iz Drugog svjetskog rata, s obzirom da ima znakove za jevrijski znak, krst pravoslavni, i ovo bi trebalo da bude zorano, vjerovatno na. Vjerovatno su nacisti, pretpostavljeno, streljali ovdje, znači, Srbe, Jevreje i Rome, pretpostavljeno. Sigurno, vjerovatno zbog toga i napravljen ovaj memorijalni kompleks. Lep je, vrlo blizu Pančeva, i onda sam htio da ga obiđem. Tako da, sad se vraćam i nastavljam put prema Vršcu. Za sad je temperatura ok, bilo bi lepo da ostane tako, baš je sveže i super i prijatno. 22 stepena, ali dobro, ipak je pola 8.
E pa, u Vršac sam stigo. E sad, skrenuo sam odmah desno da idem prema Vršačkom bregu i Vršačkoj kuli gore, pošto je skoro 12 sati, a da sam se zadržao odmah u centru i da sam nešto drugo radio i posjećio i posle da sam išao, ja mislim da bi još gore prošao od vrućine. Sad jeste vruće, ali pirka neki vetar, poprilično je veliki uspon na gore do kule. Mislim, možda ne bi bilo to toliko strašno, ja sam i natovaren, a i prešao sam već 100 km i vreme za ručak i tako, pa gledat ću da to izguram do gore, znači ima još jedno valjda 2 km do gore da vidim kulu i to posle se spuštam u grad da jedem, da se okrepim ljudski i da uživam. Posle imam do Plandišta valjda još jedno 15 km 20 i to je to za danas. E pa drugari, verujete, uspio sam da popnem Vršačku kulu, evo pozadju pozdin. Nažalost, trenutno se renovira, pa ne može da se uđe. Ali, mogu da kažem da je mnogo napolje se popnelo. Vrlo je strmo, podsjeća me na koritnjak. Barem ovi koji znaju tamo iz Niša. Potprilike takav uspo neki, za zadnji deo 300 metra je bukvalno toliko strmo da jedno sam gurao biciklu. Tako da, lepo izgleda, baš je fino. Šta reći, sad je renovirao krov, pa ne može da se uđe, praktički kao sam džabo došao. Ali dobro, nikad nije džabo kad se popne to ovako visoko. Sad ću da vam pokažem grad, da li se vidi i pista. Znači ja je tu znam i pista. Sad ću vam pokažem grad. Prilično je visoko, nekih 400 i nešto metra na ruske visine. I ovo je jedini uspon na mojoj turi tokom ovih 8 dana, ali posle 100 km da si izvozi ovaj uspon je baš teško. Dežurni stup što ga je podigo, sad će ako namotva desno, sad će i drugi stup da ne iđe, evo, drugi tu, promašuje njega, njegove krajeve samo gleda. Da. Ali sad evo, tu je treći, op, evo ga nispon, iza stuba, znaš kao kada na bini nekoj praviš iz one konzerve da ide dim. Kako dim ide na gore, tako i pada dole. Iza mene je Vladičanski dvor, koji je trenutno zatvoren. Mislim, danas je i nedelja, tako da sve je živo zatvoreno. Sad sam bio do kuće Jovana Sterije Popovića i ona je zatvorena. Mislim, ima neki kontakt broj, ali ko će u nedelju sada se cima, mislim, realno zbog mene. A ovako izgleda Vladičanski dvor. Lepa, fascinantna zgrada, preko puta je pravoslavna crkva, ja bih rekao da je isto jako lepo. Još malo odmaram, da uzem neki sok, da se odmorim i onda da idem prema Plandištu.
da vam pokažem gde ću večeras prenoćiti. Postavio sam šator i vezao bicikl ovde u plandištu, je lepo, trpa je pozadi, baš je lepa. Polako pada mrak, sad više nije vrućina, hvala Bogu. I tako, sad ću vam pokazati kako izgleda hotel sa 5 zvezdica. Tako. Evo dušek koji sam naduo. Naravno, vreća za spavanje. I obično ubacim tako sve torbe tu. Tako šator i to je ta. Bogovski. Dobro jutro, drugari. Danas je drugi dan. Ako me pitate da li sam spavao, pa jesam i nisam. Mogu da kažem da sam onako odmoran, pa sad vidjet ćemo šta i kako. Polako se pakujem, 5 sati je bolje kad se vozi dok mi je vrućina. Stories, I'm a fool for your love. Inače, Vojvodina je baš bogata inače dvorcima, dosta ima 200 dvoraca i tako ovih tvrđava, pa sam evo baš naišao pored puta jednu 300 metra u selu Hajdučica, mislim da se zove dvorac Damask. Pogledajte kako je to lepo. Mislim, stvarno su nekad gradili. Kaže, na tabli piše da je 1942. godine održan prvi kurs za obuku radnika carinske službe Nove Jugoslavije. Evo, to je skrati. Poprilično je lepa i fascinantna. Verujem da je unutrašnjost još lepša. Sigurno. U to vreme se nije štedilo novca za izgradnju ovakvih zgrada. Ovo bi moglo da se sredi kao neki muzej, ja ne znam zašto država jednostavno ne sredi. A okolina je definitivno urasla, znači ima drveće, dosta trave i tako, kao da se ne održava. E tako, na ovom putu imam još 3-4 dvorca, sigurno, ovako od tog tipa, pa ću gledati da snimim još neki. Sljedeći je Kapetanovo. I nemam pojma, vidit ću dalje šta i kao. Ovo iza mene je dvorac Kapetanov. Baš je lep, stvarno. Baš je lep. Pogledajte, čak ne znam da li se vidi gore, ali ima dve rode na vrhu. Jedna sa prednje, jedna sa zadnje strane. Baš je lepa zgrada. Inače, nalazi se otprilike na nekih 300 metara od glavnog puta. Stvarno lepo da se obiđe ovo, ali nažalost opet šteta što neko ne sredi ovo i da bude bukvalno ozbiljna turistička destinacija, da se obiđe, da ljudi vide unutrašnjost ili da bude nešto u tom stilu autentično iz tog perioda. Ovo iza mene je dvorac Jagodić, inače u Šuškanu šumi, otprilike nekih možda kilometar od glavnog puta. Baš sam gledao gde se nalazi, nema nigde nikakvih oznaka i onda sam put pratio, jednostavno sam samo gledao. Lepi. Mislim, generalno svi su lepi ovi dvorci ovi, ali šteta, napušteni su. I to je to.
Šuma je lepo ovdje. Baš je lepo za odmor. Šteta što ovo ne radi. Mogli bi da se postave neki stolovi ovdje na ovom platovu. Da ljudi uživaju u prirodi i to je to. Ima dosta ptica, eto. Sada ti iskustvo nauči, a to je da uvijek imaš svežu vodu i da imaš u izobilju. Znači to je jako bitno. Ja sam uglavnom kupovao vodu, pošto ovdje nije baš pijeća voda, tehnička voda. Tako, dobra je stvar što sam imao vetar u leđa, to je jako dobro. Inače, po ovoj vrućini baš nije lako da se voći. Tako, još malo Kikinda i kraj za vas. Na brzinu se hoće. Inače, ovo što vidite ovako da ja snimam znak za znak, pa sledeći znak. Između tih mjesta ima otprilike oko 50-55 km i između jednog i drugog sela ima prosjeku 15-20 km. Ljudi, uspio sam stignuo u Kikindu. Jeba, znači vrućina je da ne više gde. Ovdje na ulazu mi je blizu Dera muzej, pa ću da posjetim prvo to pre nego što odem u centar grada, da se ne bi posle vraćao ovdje, znači nema šanse po ovu vrućinu više, dosta je za dan, 120 km, stvarno, nema smisla. Nažalost, Dera muzej ne radi, i to bar se pogodilo ponedjeljkom da radi, ja ne znam gdje to ima da ponedjeljkom se ne radi, ali eto, oni ne rade ponedjeljkom, nažalost. Pređeš toliki put da vidiš eto nešto i je. Inače ovdje sam, ne kaže, najlepša ulica u Srbiji. Čuvena ulica Generala Drapšina. Znači, cijela je pokrivena ovako drvećima. Sad ću da snimim to. Prelepo je. Znači, bukvalno je kao moja ulica u Nišu. Ulica Kestena, ali ova je još lepši izvuk. Pa ne najviše, sad ću snimati. Nažalost, i suvoča ne radi. Mlin na konjski pogon. Isto radi utorkom, ja ne znam šta je ovo, znači da se ovdje ne radi ponedjeljkom, toliko nevjerovatno, znači da ili postoji nešto ili jebem nikad sve. Ne mogu da verujem da ponedjeljkom ne radi. Evo, to je mli. Sada ću vam pokažem ono prašno s ovako s polja, vidi se. Kika. Ma da se oni ubeđuju sa mnom, kažu da je identično, nije identično. Oni robu u gore su, bar za pola metra već i kruke. Tu ja mislim da nije identično. Samo što je tamo rasparčano, pa nema... To je Kika. Ovo mesto, nadamo Kikinde, je bogomolja vodice. Inače, mesto posvećeno Bogorodici, kako sam ja načuo. Ovdje je sveta voda unutra, to je mala crkvica. I onda se tu toči voda, sad ću da vam pokažem kako to izgleda.
Znači, ali sve to vode, ko veruje da je sve to voda, evo tu se toči. Evo kako izgleda samo unutrašnje crkvice, baš je mala, oltar i to je to. Ovo je inače Žigari staro jezero. Evo vidite kako se ovo postoje staro jezero. Da vidimo Kikindu u pravom se je stvarno lepo ovde. Ima i kafić da se popije, da se osvežete. Baš je lepo Kikindu. Dobro jutro, drugari, danas je treći dan, nalazimo se u Iđošu, meni društvo pravi seka iz Kikinde i tako, nastavljamo prema Subotici, do sad je vreme ok, malo je oblačno, ali vetar duo u prsa, mnogo je jak, barem ovde, nije kao kod nas na jugu, tako da idemo dalje za sad, prema Čoki. Znači, na putu sam, odpadajem prema Čoki. I ne znate kakav je ovde vetar, znači, strašno, evo je prsa, evo je malo kao brdovito, ali strašno ko treba da se vozi, znači, zaustavljate, evo, pogledajte strašno, kako, a ja baš u tom pravcu, znači, idem, jednostavno, strašno koliko dole, uopšte nisu vetrovi kao kod nas dole na jugu, ovde, kad te duva, zaustavljam u metalu, znači, ja evo idem, 14-15, nema šanse brže u tome, znači, i to se baš čini mi se mučim, još se nisam ni zagrejao kako treba. A, kura, lagano pa, će... Mogu da kažem da sam oduševljen burekom ovde u Senti, znači svaka čast, znači kao u Nišu da sam pojeo burek, znači je ovo. Nešto vidjet ću ovde što vam još mogu pogledati u Senti i onda kratim put prema Kanjiži. Inače ovde se vidno priča mađarskih. I u pekari kad sam ušao, počelo je prvo na mađarskom da pričam, pa sam ja onda rekao burek. No i onda je krenulo da pričam na srpskom. Ovo, baš se osjeća uticaj. Mislim, dobro, relativno mađarska je blizu odavde. Tako da, Senta je lepa, mogu da kažem, sviđa mi se. Baš ima neku posebnu čudnu dušu.
koliko smo mi daleko od Evrope govori ovaj uređaj koji prvi put vidim u životu, a to je merač saobraćaja za bicikliste. Znači, sad će vidjeti. Znači, to je klasičan merač kao za automobile što postoji kod nas, samo ovdje prikazuje koliko je biciklista prošlo danas i koliko ove godine. Evo, ove godine do sad je prešlo 32.950 biciklista, a danas 38. Ovo mi je fascinantno, znači ima petlje i kako koji bicikl prođe, samo beleži. To je neverovatno. Inače, htio sam da kažem par činjenica o Stevanu Sremcu. On je ovdje rođen i živio do 7. godine, a onda prešao, znači, u Beograd, pa potom u Niš. U Sokobanji je pisao sve one stvari koje već sigurno svi znate. I naravno bio se zaljubio u tu neku famoznu Jelenu koja je bila bogata, naravno Stevan Sremac je bio siromašan. I bio je uvijek u opoziciji i naravno sve to bilo ok dok otac i porodica te Jelene nisu saznali da je on protiv vlasti i svega, i onda poslije toga jednostavno više nisu dozvolili taj brak i navodno on se nikad nije oženio i ona se isto nikad nije udala. I tako, to je ta nesrećna priča. Vetar nije prestao da u vožnju, znači celu vožnju, znači u prsa, znači jao, ne znam ja šta da ga. I tako će izgledati do Horgoša, evo ja sam od Kanjiže prema Horgošu, tu na toj deonici ima 11 km, ali ja mislim da tih 11 je kao u normalnim uslovima da voziš nekih 40, znači nemam pojma, ovaj vetar strašno. Znači, jednostavno zaustavlja baš i ne, jednostavno ne prestaje uopšte taj jedan tempo i to je to. Inače, iz Mađarske idu oblaci. Nadam se da će nam posluži vreme da stignem do Paliće i do Subotice, a da me ne uhvati kiša. Pa sad vidit ćemo koliko će imati sreće danas sa vremenom. Očigledno baš ne. Jedino što je dobro, nije vrućina za promjenu. Baš je podnošljiva temperatura, da li zbog ovog vetra, ali evo, 12 sati je, može da se funkcioniše što se tiče vrućine. E sad, što se tiče vetra, nadam se da ću do Horgoša ovako nekako, a posle već krećem ovako i onda možda bude čak i malo uleđa, ali ko to zna, to ćemo tek da vidimo. Drugari, uspio sam stigne na Palić. Jezero. Prelep. Zadnji put sam bio ovdje u 7. 8. razredu osnovne škole. A to je bilo odavno poprilično. Tako da, baš je lepo. Kao i uvijek.
ću još malo da snimam neki klip od na Paliću. Imam još 8 km do Subotice. Vreme je, mogu da kažem da me oko toliko poštovo nalaz se za Subotice bez kiše, da jednostavno završimo u turu za danas s ovim vetrom i sve što me pratilo put. Dobro svima, danas je četvrti dan, trenutno sam u Bajmoku i idem prema Somboru, ali idem nekom obilaznicom pošto glavni put se radi, pa idem svakako idem u Bačež, Banju Bačež i tako idemo dalje. Juče sam imao čini mi se malo upalu, baš zbog vetra, ali sad je sve okej. I tako, što bi rekli, break the time. Prekosta, es ist Frühstückzeit. Da doručkujemo nešto na brzinu, pa da idemo dalje, znači nema šta. Za sad je sve okej, inače ne znam šta da kažem. Hvala dobrim ljudima, eto Andrew iz Subotice, znači baš me ugostio fino, vidio sam se sa Mladenom. I tako, ekstra stvarno, sve je super, Subotice je prelepo stvarno, znači ja kako sam prvi put u Subotici, baš mi je lep grad. Ljudi, ja sam ispred termalne banje Pačež, to je ona čuvena banja gde je voda onako crvenkasto roze boje. Sad je trenutno jutro pa je onako malo crvenkasta kao vino. A popodnevnim časovima, verovatno kad sunce ima, onda je onako roze trenutno, ne radi. Najviše bih volio da bi me pustio unutra da vidim taj kako to izgleda i čisto snimim par kadra, ali vidit ću ako uspio sam nema da ne morati da idem trajno, nažalost. Inače karta je 400 dinara za odrasle, mislim da je nešto manje za decu i za tako studente, učenike i to je to. Nažalost, nisu me primili u banji Pačež, momak koji radi tamo, jednostavno nije htio da me pusti, čak i da slikam. Ovako lepo izgleda, stvarno baš lepa banja, vidi se sa spoljne strane, lepo je, boja je stvarno onako crvenkasta, verovatno je preko dana roze. Probat ću negde sa interneta malo čisto neki snimak sa drona da ubacim
u video, čisto vidite kako izgleda. Baš je lepo. Tako da možda nekad kad budem dolazio do posle 10 sati pa da se kupam. I tako. Idemo dalje prema Somboru. Kako je fascinantna slika, stvarno. Ja znam da su preko ovih prozora ubačena slika, tako? Da. Pa su nešto probijane, čini mi se, takva je neka priča bila. Baš je fascinantna. Stvarno lepo. E pa drugari, ja sam stigao u Sombor. Kao što ste videli malo pre u ovim scenama, bio sam u zgradi Županije da vidim čuvenu sliku, znači bitka kod Sente koja je završena 1898. godine i koja je bukvalno ubacivana kroz prozor, znači bio je srušen prozor i onda su tako ubacivali, pošto je slika dosta visoka, ne znam da li ima ovdje informacije, da 7 metra, 7 puta 4 metra, baš je ogromna slika. Tako da je prelepa, fascinantna da se vidi i dobro što su me pustili portir unutra. Ima još par stvari ovde u Somboru interesantnih da se vidi. Tu je naravno i ova crkva, evo pozadi. Ogromna je. Fascinantna stvar. Kao što ste primetili, ja sam u Apatinu. Lep je Apatin, deluje dosta pust, s obzirom da je radni dan, baš je čudno. Kao da je vikend, a ne radni dan. Ovo što se teo, ja sam ovde ispred trnovog drveta. Znači trnovo drvo. Ono je inače doneto iz Jerusalim, 1795. godine. Znači, bilo je nekad čitavo ovako, ali znam da sam negde pročitao da je nešto relativno skoro udario grom, znači u njega. I ovo, jednostavno se ovako raspalo, ali još uvijek je u, znači, funkcionalno drvo, znači može. Zdravo je, hoću da kažem. Ono što sam još uspeo da nađem jeste ova gradska kuća Margita, koja je verovatno ovo ovde. Kaže, gradska kuća Margita, građena je 1825. do 1929. nalazila se u vlasništvu porodice Flam, zemljoposednika. Značaj ovog zdanje nalazi se u potpuno očuvanom interijeru sa početka 20. veka. Kuću krasi originalni nameštaj, a svaka od 5 sobe ima po kaljevu peć koja je i dan danas u funkciji. Znači, put idealan. Super asfalt, generalno. Ovo,
nigde automobila. Neverovatno. Idem prema hrvatskoj granici, znači granični prelaz Bogojevo. I posle njega ide srpski vlak. Ali neverovatno stvarno. Znači, ko bi rekao, od mesta Bogojeva da ima restoran Niš, nevjerovatno. Čak i gore na prodavnici isto piše Niš. Tamo sam, prvo sam tamo video, pa mi kao nije bilo jasno kao šta bre piše Niš. I onda tek vidim ovde restoran Niš. A sve kao, znači zgrada izgleda kao tvrđava. Znači, nevjerovatno. Bilo interes za to kako dobro. Danas je dan peti, krenuo sam iz Srpskih Miletića ka Odžacima, Baču i tako pratit ćete dalje turu i vidjet ćete šta je i kako. Neka završna tačka mi je danas Kula ili Crvenka. Vidjet ćemo. E pa drugari, ovo je bila Bačka tvrđava, znači videli ste scene otprilike kako to izgleda u ovoj kuli, vodič, Nataša mi ispričala šta i kako, savjetujem i vama da dođete, da jednostavno vidite šta i kako, koliko je to lepo, kako se gradilo, znači pominje se iz perioda Justinijana, ovde su čak bili i Mongoli i Turci, znači gradila se otprilike negde u rasponu od 12. do 19. veka i jednostavno ima postavke, znači ima oruđa, oružje, videli ste tamo klipovima i jednostavno svo ovo utvrđenje kao i ostalo, znači kao i Smederevska tvrđava su imale te reke, znači između, znači ovo izvedeno, ovo je kao bilo prvo utvrđenje, pa onda je tu bila nekada reka i bio most preko ovih zidina ovde, pa se tu ulazilo, pa onda posle njega bilo isto kao reka, ovo je bio kao glavni put i to se onda po slojevima ljudi živeli. Svakako je najbolje da, ako vas interesuje ovo, da najbolje da posetite i da jednostavno istražite što više informacija na internetu, čak ima emisije na RTS-u i mislim da prva je isto snimala, čini mi se da je spomenula. I tako, vrlo interesantna stvar i vredilo je da se posedi ovde, znači jedno
pola sata, 40 minuta da se sve čuje i vidi. I tako, jednostavno, posetite Bačku Tvrđu, šta vam kažem. Ovo je bila Bačka Palanka i park prirode Tikvara, ja sam inače na Dunavu, pozadio ovo je Dunav i preko puta je Republika Hrvatska, tako blizu, tu je blizu i granični prelaz, tako ovdje je poprilično jako lepo, ovamo s ove strane je sređena i plaža, tako da je lepo može da se kupa. Da sam došao negde u popodnevnim časovima ovde, verovatno bi se kupao. Ali, šta je tu je. Sada stanem prema Čelarevu i tamo treba se nađem sa Ivanom Pazmanom. Znamo sve to sa Strave, pa eto da se upoznamo i da se družimo. Pa još uvijek sam u Čelarevu, probao sam da dođem ispred kapije, mislim bio sam ispred kapije ovdje u pivari da posjetim njihov muzej piva, međutim kažu da je od prošle godine to zbog korone sve zatvoreno i da ne mogu da me puste i tako, probao sam malo i na šarm, ovo kao preko sindikalca nešto ovo, ono, ali na kraju propozicije su ipak propozicije, to je pivar i sve ok. E tako, ovo je pozadi dvorac Dunđerski, ali ovo je u Čelarevu. Ima još jedan bratski isto dvorac Dunđerski, ali on je, ako se ne varam, u Kulpinu, čini mi se. Tako da i tamo ću da isto posjetim. Sad nastavljam svoj put. Spratio sam kod Ivana Pazmana, bio je stvarno gostoprimi dečko i eto, na kraju smo se sva. Na kraju smo iz priče provali da eto njegova tetka živi u Nišu i bukvalno je ulica do moje gdje sam ja u Nišu. Prosto nevjerovatno koliko je svet mali. Ali eto, mislim, nevjerovatno. Muzej vojvođanskih Slovaka. Sad ti imaš reč da pričaš o ovom muzeju. Evo. Osnovno Slovaci, neću cigara, nećemo, sad sam poslao. Slovaci iz Bačkog Petrovca došli su ovamo negde za vreme Marije Terezije 1470. i neke godine i radili su na imanjima Hoteka u Futogu. Ujutru je zvonio zvon, motiku pod ruku i idi radi. Posle su zaradili malo zemlje i onda su pravili kuće. Kuća je pravljena veoma ekonomski, odnosno da zimi greje,
ili čuva toplotu, a lepi da ladi. To je urađeno kopanjem unutra, zemunica je, dole zemlja. E sad moglo se tu staviti kasnije i malo kreća i tako. Pa onda handruke, to su krpenjače, i tako dalje, i tako dalje. I prozori mali da ne pobegne toplota. E, ova je naravno restaurirana više puta kuća, a doprinos je što je u komšilu, odmah tu 2-3 metra iza, došla manjača sa kojom se je mlelo konoplja i ostale poljoprivredne te sirovine. Najprv konji su vukli, a kasnije elektromotor. Znači, strogi centar, ulica Branislava Mokića, našeg junaka, nažalost, Mađari ga obesili 41. pošto su Mađarima zapalili konoplju. On je bio i Silbaša. Imao je svoje pajtaše, i Srbe i Slovake, ali neko ih je izdao. Jedan se spasio, što je njegov otac bogat platio veliku sumu Mađarima da ga ne obese. Što ste mogli da vidite sad na novim scenama, to je dvorac Dunđerski u mestu Kulpin. To je znači bratski dvorac onom u Čelaru, barem je tako ima neko. Ovako spolja lepo izgleda, je baš impozantno. E sad, zatvoren je. Ne znam da li ima neka postavka, nešto šta kako. Valjda on bi trebao da radi, ali sada trenutno ne radi, verovatno, kao i sve što ovdje ništa ne radi. Ovo, tako da svakako je lepo da se vidi ovo. Videli ste i jedan od prvih traktora, to sam isto bio prikazao kako izgleda. Ovo je izgleda neki parni traktor, pošto ima onako ložište i verovatno se stavljaju drva, ugalj i onda tako radi, ali fascinantno kako izgleda, stvarno neverovatno. Evo, upravo sam na Zmajevačkim jezerima, ovo je verovatno jedno od njih. Sa glavnog puta vodi makadam, otprilike možda kilometar, možda i manje. Ovo, jezera su lepa su, ne znam da li može da se kupa u njima, malo nešto ne bih rekao. Ovo, a možda i može, to će svakako vidjeti na internetu. Ovako telo je lepo, malo oaza i tako. Kao što ste mogli da primetite, ja sam u Vrbasu. Lep mali gradić. Eto, bilo je baš fino što sam mogao da uđem u njihov muzej.
da ga posetim, videli ste kadrove. Muzej baš ima poprilično fenomenalnu postavku, ali pošto sam stavio ovako bajs unutar zgrade, onda je malo rizično da se toliko zadržavam u zgradi, tako da sam u nekih 3-4 minuta prošao brzo da vidim šta sve ima. I ima dosta interesantnih postavka, svega i svačega, oružja iz velikog rata, svašta nešto, tako da eto, savjetujem da i to posetite i da jednostavno pročitate istoriju ovog mesta i ovih predela ovde. To je to za danas. Tako, dobro, pošto sam. Dobro jutro svima, danas je dan šesti, ja sam trenutno u Kuli, idem prema Crvenki, a onda prema rezervatu Panonija. Panonija vam želi dobro jutro, gospodine. I onda posle prema Bačkoj Topoli, tamo prema Bečeju, Novom Bečeju i tako. Pa ovo što ste videli je bio dvorac Pantas, Pantas. Baš je lep i fascinantan. Ogromna građevina u nekom jako čudnom stilu. Deluje kao neki gotički stil, nemam pojam. Mada to se bolje razume ovi arhitektonci nego lija. Ali je baš lepo. Lepo stvarno, čak sam ne išao na Zaječarce, nevjerovatno, mi smo iz Kotlujevca. I eto, tu se ispričali malo i tako. I idem dalje sad prema Bečeju, kratim put dalje. Ovo što ste
ste videli malo pre je bila predvodnica, inače izgrađena od tu nekog čovjeka iz ovog regiona, ali je izgrađena u fabrici gde je Gustav Eiffel, znači projektovao neke njegove stvari i po tom nekom patentu je projektovana i ova predvodnica što se tiče reke. Ja sam trenutno na Tisi, evo Tisa pozadi, i sada idem prema Novom Bečeju. Imam 15 km do tamo i posle da vidim, ako uspem da vidim i Araču, i to je bilo za danas to. Ovo mnogo se kruži ovde, znači ako želiš nešto da vidiš, moraš da izađeš iz grada, pa se vraćaš u grad, pa onda ubikoliš, nema puteva, nema mosteva kao kod nas na jugu dole, pa sad možeš da prođeš gde hoćeš, nego sve tako iznova isto. Kako je žuta kao... Pa kao, zato je za ovu žuta voda. Kao benzin. Ali je zdrava, zato što... Ali ne, sad se ne vidi ovde, godina izgradnje, 1939. Jeste, dobra je za kamenu žuči, za neke druge stvari. To je ekstra. E pa drugari, kad sam stigao u Novi Bečej, razmišljao sam da li da idem prema Arači, ali nekako mi je bilo mnogo daleko i plus ovi vetrovi, znači to bi bilo 20 km na tamo, 20 na ovamo, a ja sam već prešao oko 115 km, to bi bilo stvarno baš bukvalno maltretiranje. Možda je to nekad nekom prilikom, ako budem nešto uklapao, pa da vozim na tamo turu, ili možda neka Vojvodina 2, pa da jednostavno obiđem i to. Tako da ću ja večeras spavati u šatoru. Evo je tu izgleda pored stadiona. Deluje kao fino mesto, samo ću se čekati još malo da padne brak i tamo da krenem da postavim šator, jer još uvijek je većina i nema potrebe još uvijek da se postavim. Na kraju sam ipak morao da promenim lokaciju za spavanje, pošto tamo pored terena u pola sedam imaju trening i bit će dosta gužve i galame, i čak mi jedan čovjek rekao da se možda iskupio, znači uveče tamo automobilima, tako da to će mi biti onako, možda neću ni spavati celu noć. I na kraju sam odlučio da se ipak malo pomerim iz Novog Bečeja i da nađem negde prostor. Evo tamo sam parkirao bicikl, ovde sam postavio šator i to je to. Mislim, da je samo ovo veče, da se malo odmori, da spava, i to je to i sutra prema Zrenjaninu i Novom Sadu. Dobro jutro svima, danas je sedmi dan moje vožnje. Ja sam u Melencima, to jest izašao sam malo iz tog mesta prema Kikindi. Pozadi vidite vetrenjaču, taman je dobra najava za današnju vožnju. Idem prema Zrenjaninu, do Zrenjanina nemam puno odavde. I posle prema Novom Sadu. Novi Sad je danas cilj, danas vozim malo manje,
da se odmorim za sutra, pošto sutra imam oko 130 km do Beograda. I to je to. Lepa je vetrenjača. Šteta što nisu, na primjer, napravili one liste. Da se to vidi. Pa da blokiraju, na primjer. Da bude baš autentično, ali lepo i ovako da se vidi. Kao što ste mogli da primetite, ja sam u Zrenjaninu. Mogu da kažem, oni čini mi zovu Mala Barcelona, čini mi se. I stvarno lepo i fascinantno izgleda. Inače, ovo je grad mostova. Ima baš dosta mosta. Baš je lep grad, videli ste malo scene iz grada. I videli ste ovaj kafić Friends, to baš je jako popularno ovde i ja sam hteo da ga vidim kad sam ovde došao. Ništa, idem da snimim samo još onaj čuveni suvi most ovde u Zrenjaninu i da kratim put prema Novom Sadu. Iza mene je taj čuveni most na Suvom, evo kako izgleda. Znači nekad je bilo, znači nekad je reka tekla ovde, znači ispod ovog mosta, a onda su oni to faktički pregradili ovde. I onda je tamo ostala kao suva reka, znači ostatak te reke. I ja mislim da sada valjda čini mi se ne postoji uopšte. Tako da je ovde ostala reka, tamo je suvo i na kraju je ostao taj suvi most. Koji, pretpostavljam, čak ima i kapiju da se ne prelazi preko njega. Verovatno da više nije u funkciji. To je to što se tiče Zrenjanina. Nastavljam svoj put, dalje kupujem vodu i tepam. Sad, drugar, na Petrova za dim. Smestio sam se u jednom hostelu, zove se Bela Ladja, i priuštio sam sebi taj luksus da
plati malo, ipak treba da se odmori stvarno posle ove ture. Sutra imaju još ka Beogradu, i tako malo sobica, svega 2000 dinara. Sad, da li je skupo ili jeftino, prosudite sami, ali imam gde da ostavim bicikl sigurno. Jednostavno imam svoju malu sobu, evo to je taj krevet. Krevet, televizor, čak i kupatilo sobstveno na korištenje, jednostavno ekstra. Stvarno znači za te pare. I to je to, baš se lepo palo što je to moj stric, moj čika je tu u Novom Sadu, pa eto malo, tu malo pre smo bili pa smo popili po neko pivo. I tako i evo, jednostavno se idemo da se družimo na Dunavsku kevu. I to je to. Dobro jutro svima. Osmi je dan. Ja sam trenutno u Kraću. Doručkujem i guram prema Beogradu lagano. Završavamo do nas tu. I to je to. Inače bio manastir Kovilj, ja sam malo neprikladno den, mislim sportski ovako, pa nisam teo da baš ulazim u sam manastir, ušao sam u dvorište i to mi je bilo ovako malo neprijetno. Ovo, ali sam bio kratko, jedno 5 minuta, lep je ovako spolja stvarno, tako da pretpostavljam da on spada u grupu ovih Fruškogorskih manastira, samo što je s ove strane reke. E pa drugari, evo sam negde u Vladinskoj skeli, imam još poprilično malo, još 18 km do kraja. Ovo baš je vrućina, pa sam stao da pojedem jedan sladoled i da popijem Coca-Cola jedno da se čisto malo osvežimo, bravo. Ovo. I da prevršimo konačno čuvenu tu. Još malo. Javim se na kraju. Na mestu gde sam pre nedelju dana počeo svoju turu, završavam ovu vožnju zvanično posle 1000 km i 8 dana. Boga mi naporne ture i zbog vetra i što zbog vremenske prognoze sunca. Tako nadam se da ste uživali u ovom videu, vidimo se na nekoj sledećoj turi.